Second place and Sue. Startovala pratimo 9. stazi 3, to je naša Kristina Belec, treba dobra pozicija na startu, znači jako je bitno da se Kristina izbori za neke od prvih pozicija ovde na startu i onda sve ide mnogo lakše. Drugo mesto Nikola Savitrova iz Francuske i mahdollisimman vakaan